Nešto ste hteli još da mi kažete? Htjela sam da kažem da da se ruke poljoprivrednika poznaju, da su sve iz razbarene, uvek prljave, uvek, znači nikad ljudski, što kaže naš narod, sedneš da pojedeš, da spremiš, juriš sve za neki posao, da što više postigneš u stvari da bi mogu. To su moje ruke. E, ako su to ruke žene, onda svaka čast. Radničke ruke. A zašto je došla ovde? Zato što 20 i ne znam koliko hiljada ima penziju, ne može da izdrži, kao ni moja majka što ne može da izdrži sa tim parama. Znači, to nema ni osnovne potrebe da se, znači, izvrši plaćanje računa, znači drugih, znači verovatno i lekova uz to i drugih, znači, kojih aparata treba da se sve to nabavi. Znači, naša penzija romajska kao njena i kao majke moje, znači, ne može da zadovolji ničije. A i vi ste radili u Prvom maju? I ja sam radila u Prvom maju, ja sam izašla i zamenila sam ovde majku, nastavila sam njen posao, jer nisam videla nikakvu perspektivu dalju u Prvom maju, jer je to preuzela druga firma Mura, kao što znate, a iz priloženog se vidi da i ta firma nije opstala. Jesu vam izmirili sve obaveze? A ostali su nerešeni, znači, te obaveze su nisu ostale nerešene. Razduženi sve? Ne, nije sve razduženo. Tako da to ne zavisi od nas, to zavisi od advokata koji su preuzeli te naše slučajeve. A koliko će to da traje i da li će to da uspe, to niko ne zna. Koliko vam duguje Prvi maj vam? Pa duguje nam koliko jednu zaostalu platu i ne znam nekoliko beše tamo, ne znam ja tačno da ti sad to kažem. Gospodine, koliko vam duguje Prvi maj? Ja sam 2003. iz Prvi maj izašla na samu inicijativu, pošto sam videla da Prvi maj nema budućnost. Mnogo mi je žao kad to pričam i dalje osjećam se kao prvomajac. Žao mi je kad prođem pored Prvi maj da je sam u korov. Sve u korov. Sve u korov. Ja sam uzela bedne 100 evra po godinu. Tad je takav program bio. Ja ne krivim nikoga za to što sam ja izašla. To je vaša bila. To je samo bila moja odluka. Ali mi je žao kad prođem, jer ja sam kao dete od 18 godine krenula u Prvi maj. To sam shvatila kao drugi dom. U stvari je bio baš pravi dom. Tu smo imali sve. Niko za ništa ne odgovara. To boli običnog čoveka. I restoran, i ambulantu, ti si i more, kad ulaziš, i vrtić. Ti pele, uđeš na friziraš se, ideš kod lekara, ideš u biblioteku, uđeš da doručkuješ, uđeš da ručaš, odradiš i ideš kući. Čika Uzimaš draga. Dete. Čika draga. Nema više. Ali koliko vidim da nisu se udostojili na Čika Dragana da naprave spomenik, da ga ima. Ti ljudi početnici da ima negde na ploču običnu kamenu da stoji, da su mu zahvalni bar nisu.